Čekaj, sad ću ja još jedna partija, idemo tamo. Ljubite, brat, hvala. Dođi još jednom pozdravi ljude, pa, brate, pičimo. Pa dobro, samo ti. Samo ti. Pozdravljaj. Pozdravljaj. Ja se to posnimi na kvarima. Ja bežim. Hvala, Sanja. Evo, pozdravljaju te, a ti pičeš. Pozdravljat će, polako. Miona veliko srce, Miona do pobede, Miona legenda. Ja kažem da se uključi ona. Čekaj, polako, Buras, polako. Evo ga, čekaj ovog Gorana moram na mute. I on mi kvari ovde, brate, sliku kompletno. Ne mora, ljudi, od sutra ćemo da se igramo, tako da ovo je večera sa bratom malo, eto, da vam se obrate, da vam se javim. Alo, ludi Neš. Pozdrav, Jovana. Kaže, alo, ludi Neš. Alo, ludi Neš. Dobro, ajde. Okej. Dobro. Mali Miša, je li to tvoje isto ili? Ne. A, čekaj, to je neko kog imam, ali promenio nik. Hvala Mala. Hvala Jovana, hvala ljudi. Hvala Teodora, hvala Jovana. Mali Miša, promenio si nik, sad ne znam ko je iza tog... Dobro, Maki. Sad ćemo show, pa... Jamajka, hvala Sanja. Moguće da jesam. Prebacio dok sam bio tamo, moguće. Neće još da snima, pa ne kapira ovaj fazon još, ali polako, ne govorit će. Hvala Aleksandra. Hvala 4444. Ko kaže da ja ne volim TikTok? Nikad nisam rekao da ne volim. Čekaj. Izvini, bratić, čitam ovde, pa ono, dok se izlopim. Samo se opustiti rok. Suzana, pozdrav Suzana. Gde sam Paniše Rojača, tek sam se vratio polako, treba da se ušemim, lagana priča. Vidjet ćemo o tom potom. A pitate šta mi ona sprema? Pa... To samo ja znam. Ne, stvarno, bez zezanja, top, neku klopicu, ja dočekam se ožderemo.